Evo, znači, upravo sam se vratila iz trgovine, kao što vidite. Ljudi moji, tu u torbi su mi 4-5 boja različiti. Znači, išla sam da uzmem i da iznenadim sviju. Eto, tako mi je došlo. Znači, otišla sam u trgovinu, kupila sam boje kako bi mi snimali 24 sata u jednoj boji. Tako da, to niko ne zna, pa čak ni Ernest. A ja sad odoh prvo da rečem Sari i Larisi, tako da i one budu malo sretne, jer i one su jedva čekale to da se snimi. Ne znam šta im to toliko znači, majke mi mile, ali eto, ja sam išla da uzmem pa da i mi to isprobamo. I jedva čekam da mi to snimimo. Ne znam zašto, ali tek tako ima jako uzbudljivo. O, gdje si Larisa? Sradiš? Bila gladna pa sam se našla jesti da jedem. Pa čeri draga, pa ne znaš jel ti ovo uskračiti? Pa bila sam gladna. O bože dragi, šta je to sire, šta, kako si to našla? Ko je? Pa to, kako si to sve napravila? A, bila sam se ugrila ovdje krivalne, bilo ovdje na kuhini pa sam se našla i našla tajnje i ugrila sam se. A, pa šta si radila danas? Danas, bože, dok mene nije bilo kući. Pa bila sam nešto, gledala na mobitelu, igrala sam Bra Starsa, gledala sam TV, jela čipsa i tako dalje. E, si se dobro slagala sa Sarom? Gdje je ona? Ne znam, Bogam, ja mislim da je tamo u sobi ili u WC-u. Ali nismo se svađali. Sigurno? Bogam. Jesi se slagala fino? Pa jesmo. Jel ne samo da se ja moram sekirati? Nismo, Bogam, se svađali. Ajlin! Ajlin nije se još pomirila. Jupit! Još nije došlo! Pa još čisto se grle ljubno da ste se oprostili jedna drugoj! Šta sad glumi ona? Ne znam ga. Još ja hoću da kupim jedno neko izređenje za vas, da snimimo video koji vi najviše želite. Išla da kupim boje. Odi ja da vidim gdje je Sara. Dobre. Sara! Sara! Bilo mi je rekla... Čekaj, Larisa, sad ću doći od ja u sobi i u WC-u. Larisa, Sara, haj mamo! Vjerovatno je prvo ošlo kao... Haj imam izređenje! Kako sam kupla? Što? Kupla boje. Sara! Ooo! Čekaj. Sara! Joj, koji ste vi? Ho, u svom dostanu! Znači ljudi, ne sa kontam, pošto sam sredio setup,
šta kažete da krenem snimiti igrice Brawl Stars, tako tu. Imam jedan kanal koji se zove samo Ernest, pa ne znam, tamo imam par subscribera, pa mogu tamo nešto snimiti već Brawl Stars, ili kako igramo sa vama, ili kako igraju sa mnom Majlina, Risa, Nisota i Sara. Ne znam, to ne bi bilo loše. Ja ne znam, vidi još. Ko je tu? Šta je tu? Ko je tu? Šta je? Šta ćete vi vam gore? Ljudi, ne znam, ako vi njih ne vidite, evo nisu te. Ne vidite. Što je? Pa snimam. Šta je sad? Eto, mogu ni objasniti vam što ovdje snimam više. Šta je više dosta? Šta se desilo? Šta mora biti strašno? Nema Sare. Kako nema? Pa nema, jer si ja ovoj... Da li rekla da je čula? Pazi, ja hoću sam na trgovine da kupim one boje. Ja kupila boje na svojim torbi. Hajde da malo razveselim cure, jer su ovih dana baš živčani, šta ti ja znam? Kako nema, Larisa, kako? Pa djete je samo došlo na 3 dana ovdje. Mi smo se pomirili. Dobro, vi se pomirili, moraš paziti. I ona meni bila rekla, Larisa, gdje ti budi ovdje, ja ovdje sam na brzinu WC i ovdje tvoje sobi da spavam. Ja ti rekla, dobro, ja bila gleda, ja išla jest. I kuće mi je sad spala. Sato, ja i Jora smo zaspale. Jeste li vi? Dobro, Larisa. Kočak, kada sam kukala? Pa gdje si ti bila? Kožem sad išla kupila boje, oni 5 boja. A kuća je bila otključana. Jesi potražila kuću? Jesam. Kuća je bila otključana. Ona ljud pobjegla od nas. Kako neće popinja pobjegla kada ste ti i ti i ja i Lin? Prema, ajmo tražiti kuće sve. Tvorili ste dole garažu, viđajte. Bog vas neće, djete je samo, ovdje nema nikog, ima nas. Ko? Pa nemam pojma, aj traži tamo, ja vam. Vidite. Idi okolo i šuti. Da se nije sakrala, ljudi, trepala se. Aileen i Larisa su nju ovih zadnjih dana, par dana napadali. To je nešto nevjerovatno. Nije ovdje. A vjerovatno je pobjegla, jer doslovno i ja bi pobjegla. Sara! Jer ja bi isto pobjegla. Pa ja bi se isto prepola Risa da se nakon ti i Jailin prema meni ponašate. Djeta je samo došla, vi ste nju znači istraumirali. Pa ja bi pobjegao čim imao priliku. Pomirili se, Sara! Da nije ošao gore u šumu, dje. Mre, ljudi, ja ne mislim da ona nismo ideći u šumu jer ljeto je, zmija može biti, može svega, ne daj Bož. O Bog, te neće ja zaboravio na lopova isto, da nije od lopova, o tu. Zašto, a zašto ti nije zaključala Nisveta? Kad si krenula? Ostane mi još samo tamo da vidim stepenica. Kren tamo ispod stepenica da vidimo. Tamo ljudi isto ima dole kod Dalin, ima ovako, kako su gore stepence kod nas, ima ovako lijevo dola rupa i kako se zove, unutra mora se jedino sakriti. Da vidim ili. Čije ovo patika? Jesi ti pješke dolazila, jesi? Pa ja sam ono da je to bilo tu, da nije bilo ništa toga. Lažeš ti sve. Kako mogu lagati, vidit će ljudi na početku. Ja zove od Sare. Je to baš od Sare? Je, što oni ima iste vafe patke. A nije bilo, to sad nikako. Ljudi moji, od djete, dok su patke njoj sa nogu, ona je trčala, bježala od nekoga. Sara! Sara! Saro! Gdje si? Sara! Da nije legla u kamion. Čekaj. Ma nije toliko lude. Ha? Ma kakvi se... Bog je, neće. Joj, Larisa, ne mogu ni tebe stalno krivti, ali... Kako je to dole krpa crvena? Što je to? Jirno! Krvi na to! Nešto crveno! Ljudi, gledajte, suhe krvi. To kao da neki putokaz, nešto. Kruh te nahrani. Jirno, ovdje ima neki crni auto. Jel tude? Sara! I pogledaj tamo ima koga. Bog vas, neće džed djete moglo otići. Sara! Sara! Jebote, što je tu noga gdje nisu? Gdje?
tu gde Novograd je nabudeno. Ernest, to je ovako! Ma lažeš. Jesi majke mi još krv kapavića. Ljudi, jesi majke mi oko. Nemoj dire ti. Čeka, gore krv, da nije od care oko, Bog vas nije će. Gde ne snimaj to? Pak se, Larisa. O, Ernest, brate, dragi, krv kapo. Jesi majke Šuti, ti. Šta je? Krv kapo. Ljudi, ja ne snim gore snime toko. Ja smotrim krv. Kono plače? Sara! Šta je ono? Ona nije za drveta, Sara! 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 Hej! Sara, šta bježiš? Stani! Larisa, šta ti nije napravila? Niso! Saru! Saru, stani! Drži ruku na oko! Što je, drži li ruku na oku, ja ne vidim. Sara! Saro, čekaj, nemoj bježati, ona plače, ljudi. Stani, sa... Sa što ona bježi od nas? Larisa, sad ste ti... Stani, nisu tad, da fin sa njom. Sada sam napravila, bila sam cijelo vrijeme kod kuće. Saro, zašto držiš ruku na oku, Saro, zašto bježiš? Gledaj. Gde stani? Sara, nemoj da ja moram trčati okolo, čuješ li me? Ljudi, ona stalno viče da je nešto boli, drži se za oko. Saro, nemoj bježati od nas, Saro, mi hoćemo s tobom... Saro, gledaj je. Saro! Čoj! Ernesto, meni se je zavrtilo, Ernesto, što ti potrčite u tijelo? Saro, slušaj me. Saro, znaš, gde stanete svi? Stani, evo, mi stanemo, stani ti, Saro, stani Larisa. Larisa, šta te boli, Saro? Oko. Oko te boli, kako te boli oko, Bog te? Šta je? Da si ti nisu ubola na žicu? Ubola sam nešto. Zašto ti... Saro, zašto ti bježala iz kuće, Saro? Zbog čega? Jel te Larisa nešto napravila? Jel? Šta si joj napravila? Pa nisam joj ništa napravila, bila sam cijelo vreme... De makni ruku na sekundu da vidim. Makni malo. Samo makni. O, ljudi, gledam, nje krvi na oku. O, Ernest. Ja to ne znam, ću li moći pustiti na YouTube, jer ja mislim da će to morati ljudi blura već sve. Saro, hoš da ja dođem da vidim šta ti je s okom? Hoćeš li Larisa da dođe? A Nisveta? Da. Hajde mi sam krenu tamo viđaj. Ili hajde vam u hlad. Evo, mi da ćemo se Larisa odmaknuti, Larisa odmakni se. Ti nisu čekaj njudu u hladu. Dođi, Sara, evo mi smo se makli. Šta si joj napravila kad djete neće sad ni meni da ide? Sara! Gde stani, jel ti napravila šta on u kući pa si ti pobjegla? Larisa, šta si napravila? Nemoj se smijeti, ti bi ovo smiješno. Šta je nisi, jel to? Bog, ti gledaj joj krv, vidim. O, Bog, ti neće one... Nemoj. Ajmo, doktor, ne mogu se vratiti. Ajde, sad je tu ruku, Bog te ne ubio nijako. Saro, djel, kreni se, nemoj biti s ruke, nemoj biti s ruke, sam se kreni. Ljudi, ja ne znam bi li ovo mogu ovako snimiti. Pa ti nisi normalno, što šizaj? A zašto si bježala, Saro? Kako si se mogla nap... Majke, muka mi je. Jel ono tamo tvoja oku, Saro? Da. A? Jes. Hajde Larisa, ponesi. Hajde ponesi. Ponesi ga vamo. Pa nemoj ti ispani, Sara, je li stvarno tvoja oku, Saro? Da. Čeću, gore, uzme tu ruku, Ernest. Polako, Larisa. Ponesi vamo. Šta radiš ti? Nisi, jede oku. Larisa! Ovo je bio prank. Ovo nije pravo oko. Ljudi, ne bi mislili da ovo pravo oko, doslovno, ovo je... Ovo je, kako zove? Ja ti stvarno, pa kako nisi vidjela da je djete tu, doslovno, njezno oko na njoj? Ne, više... Šta je? Zašto? Pa šta, njih se... A sad kriviš svoju vlastito djete. Da. Ovo je bio njezna ideja da te prankamo. Zašto, džubra? Eto, ja sam majke. Daj pijet. Nismo džubrat, što je, što bi ti? Kako vas nije sramota, meni srce hamer puklo. Nije puklo, stijel sam nema živ. Ja idem uzmeti boje kako bi da vas izneradim, a mi meni vako, idi. Iti malo oka. Gde pojiti malo sarno, kao ljudi došlo oko na mene. Evo. Vi ste debilčine, jedno odvratne, idi. Konju jeden. Zašto, nije, pa šta se ljutiš? Brado je, da mu tako i brada ostala. Pa to je samo prank, vidiš da ovo je doslovno fake, ovo šminka, Bog te. Šta se ovo pijeniš? Ovo je ruž, sine.
gledaj. Jako nije pravo, sad ti normalno. U, na, ovo su gumeni bomboni. Nije mi bilo čudo, te ima patika, te nema patika, pah! Što ga napisao? Pa deo, bar gledaj to na malo navjedriju stranu, kako se zove. Oni su, ne gađaj se, njih su dvi, kako se zove. Ali gledaj, kad malo bolje pogledaš, njih dvi, sad se slažu. Evo, Erno, hajde sara, ne nećete. Erno! Ja više materni. Ja više neću ni snimiti sad ovom listom ovakve videe, neću bogom djeca. I nemate šta da me pitate kako se zove, da ja snimam samo prankove, da se pranka ona. Kad je toliko retardirana, ne zna ni primiti šalu, ne zna ni primiti prank. Hajde da smo prankali mi prvi put, hajde ne bi ništa rekao, ali mi smo prankali dosta 3-4 puta i ne mora da shvati da je ovo prank. Doslovno, hajde, na daljinu kad smo te gledali Saru, ovo je stvarno izgledalo stvarno. Da, tako da, joj. Ma, hajde mi i kući, brete. Mislim da će reakcija biti malo bolja, ali ona opet je i dobro. Nije lošo, malo smo je prepali, ljudi, ali šta je tu je. Tako da, šta da ostavi, Saro? Like i subscribe. Larisa, šta da ostavi? I svi napišite dole komentarima da li vam se svidi ovaj video. I šta da uradi? Like i subscribe, Larisa, i to je tu. Ajde, ljudi, čao!